Tema današnje konferencije za medije su konkursi koje će Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu raspisati 1. februara. Oni će trajati do 1. marta, izuzev konkursa za unapređenje sportske infrastrukture koji će trajati do 1. aprila. Raspisujemo ukupno 8 konkursa, kada je u pitanju u tri naše oblasti, znači omladina i sport i infrastruktura. Kada je u pitanju sport, tu imamo doprinos razvoju sporta, to je konkurs koji mogu da se jave sva sportska udruženja, sportske klubove, to je naš najveći konkurs vezano za sport. Za taj konkurs izdvajamo 77 miliona dinara. Svake godine, naravno, unapređujemo taj konkurs iz godine u godinu izdvajamo sve više sredstava. Prethodne godine smo izdvojili 65 miliona i 610 hiljada dinara, tako da se vidi pomak veliki. Drugi konkurs, kada je sport u pitanju, to je organizacija učešća na međunarodnim sportskim manifestacijama i takmičenjima, koje su od značaja za autonomnu pokrajinu Vojvodinu. Za ovaj konkurs izdvajamo 35 miliona, 5 miliona više nego u prethodnoj godini, tako da očekujemo neka svetska i evropska takmičenja koja ćemo biti naravno domaćini, uglavnom grad Novi Sad, tako da se iskreno nadamo da ćemo mi uspeti da im pomognemo u organizaciji toga. Treći konkurs, afirmacija žena u sportu, za taj konkurs izdvajamo 10 miliona dinara. Četvrti konkurs, afirmacija školskog i univerzitetskog sporta, za taj konkurs izdvajamo 8 miliona dinara. Kada je reč o omladini, imamo tu tri konkursa, podrška o sprovođenju omladinske politike, za taj konkurs izdvajamo 29 miliona dinara, to je za udruženja mladih, za nevladine organizacije. Imamo šesti konkurs podrška o osnivanju i osnaživanju kancelarija za mlade, da bi pospešili kancelarije za mlade u lokalnim samoupravama gde ne postoje ili gde ima potrebe da se opreme. Za taj konkurs smo izdvojili 4 miliona dinara i imamo fond za talente, za taj konkurs smo izdvojili 3 miliona dinara. Kada je reč o izgradnji, opremanje i održavanje sportskih objekata u autonomnoj pokrajini Vojvodine, to je naš najveći konkurs za unapređenje sportske infrastrukture, za taj konkurs izdvajamo 250 miliona dinara, što je za nekih 30 miliona više nego što smo počeli prethodnu godinu i moram da kažem da smo izuzetne stvari uradili u prethodne tri godine. Realizovali smo 153 projekata kada je unapređenje sportske infrastrukture u pitanju i na to smo najviše ponosni. Pokrajinska vlada ovim pokazuje da želi da ulaže u sport, da iz godine u godinu ulažemo sve više sredstava i da naši sportisti mogu da računaju na nas.